gore Sanelovi. Pase kobila slobodno u prirodi. Gdje je Sanela? A ide od ozgo, jel? Da. I ono nešto vuče. Da nije šta natovarila? Nije. Sigurno nije. Pa dovlače glavo, pa sad valjda nije sve što natovari. A vale sjena dovlačila, jel? Aha, eno dole. Gdje su vale? Aha, dole. E ovo je neko poklonio, jel de? Njoj iz Stupara. Čovjek i žena. Stupara, tražimo. Ja, već je dovukla, vidi, jesam ja baš potrefio. Da glavo svezali za jasno oči ubiti. Ona je hoće ubosti, jel? Koga je naučio ubosti? A? Pa ima u kombiju, vidi. Imaju neke bale. Slabe kočice. Sanela. Slabe, ali da slabe kočice? Skoro pa nema nikako. Pa još nije napravila. Dobro i Sad malo kako tam još. čeru konje. Treba će pogurati izgleda. Ode to. Da se oni ne skraju. Aha, mora zaleta. Vidi jajaka. Koliko su stari? Ne znam, možda 15 dana. Koliko? Možda 15 dana si. Zar im ima toliko? Nema 15 dana. Vidim 9 jedni. Vidim se slatki. Obaljezgali se. Daju se maziti, jel? Čiji? Ovo je moj. A ovo je moj. Ne, Marić. Samo na dva. Sanela, gdje ste vi to bili? A išla po ostatak vala što mi je ostu. A postatak ovih vala, jel? Jeste. I samo to malo bilo ostalo, jel niste mogli? Bilo ostalo još ovo malo, još smo nadograđivali, stavljali ove pozadi, dovlačili. Pa nakoliko ste ovo puta dovukli? Na 6 puta. A čekaj, kombijem sve, jel? Preko. Ja mislio, reku, uđešte kamion. Daj mi reci, ko je donirao ove bale? Ibrahima i Nedžad, Plane, gore. Iz Stupara, jel? Jeste, iz Stupara. To je opština, jel pripada Živincama? Ne, Kladnju. Kladnju pripada. ona je meni donirala 2 velika sjena. Međutim, pošto ja nisam mogla nikog da nađem da mi prevuče, koga god pitam, ne može, kod mene je mali kamion, kod mene je traktor, ne može daleko, ovo ono. I onda tako da sam se ja odlučila, otišla gore, zovnula čovjeka iz Baliru, naplatila. Niste valjda preko brda to dovu? Parola, snađi se, mora. Pa koji, kakav je to put preko brda? Pa što znam ovu da džebari, kako se zvaš ono? Ja, džebari pa tamo do Stupara, ne znam kako Makadon se... sve, jel, preko brda? Mijakovići nekako, tako nešto. Pa gdje izađete u Stuparima? Izađem u Stuparima dole kod kamenoloma. Aha. I onda gore iza Stupare i za Plane. Kakav je put, jel se moglo voziti? Pa znaš šta, asfalt je, ali je sve brdo. Ja. Sve je brdo. Asfalt znači ima? Asfalt, ali je sve brdo. Eto, janjile se, jel? Koliko stare? Evo, 10 dana. Šin kaže 9, čirka kaže 15, pa da vidimo tačnu 10, informaciju. Tačno 10.
Vidiš ti, to je sve kod mene, pitomo, sve se slaže, bolan riči, sve se druži. Sve. Samo jedno dol nije pitano. I dođe nam ti opet. Opet, da vidim, jeste počeli stavu praviti, niste, zima Nisam. bila. Nisam riči, još ništa. Sve Ko stoji. zna, nikad se ne zna, stoji. možda i nikne ta štala je. Ana, Pa ne ubrzo. znam. Ko Bog da. skoro počeo ja slavira. Ko ova? Ja. Vidiš da su Hoće mi ovan da razvali sve redom izgleda. Prodala bi ga ako ima mušterije. Hoće mi udar djecu. Ozbiljno. Ja. Prodala bi ga ako ima dobre mušterije. Mhm. A mijenjanje? Pa mora i mijenjanje za ovce. Hoćemo, dok nije mrak, pogledat gore bunar. Hoćemo. Nismo gledalcima pokazali kako je gotovo da malo popričamo gore usput. Ajde. Kroz Čuvaj. prirodu. Kroz prirodu, malo. Samo kakve su ono vreće, da nije smeće kako opet. Eno ga opet. Nije pokupljeno je svo smeće. Aha. Smeće je pokupljeno. Pa to što je Nema kupljeno smeća. ili neko stavi? Pa nemam pojma, ovi su omladna kupila, nisu meni dali, oni su. Aha. Možda su i oni crne su do duše, možda su i oni samo ostavili tu. Sigurno. Znači kamere se dobro pokazale, Jesu. ovi u šumi, za nadgledanje. Ne znam, ja nisam bila tu odavno, ponovno nisam bila ni ja dobro, malo i... Malo Uda se mi nešto silazi, i malo radilo. uda negdje. Ovuda, Gdje je on? ovuda, negdje gdje je najbolji. Evo ovuda. Viš prošli put ovuda, jesu? Evo puteljak neki ovdje. Vidi, klimenke, jesu, ovo je Ima omladno. još smeća je. Opet neko baci. Ima smeća još nije sve povrano. Skupili su kobajagu. To ja nisam iskazala vamo dole. Nikako. Poštovani gledalci za one koji ne znaju, koji nas sve gledaju prvi put, hoćemo ovuda ili dole? Ajde vam. Kuda ono bolje, ili ovuda? Ovuda. Ovuda. Ovuda dolazimo direktno Ja. u nju. A ovuda izlazimo na... Danas smo ovdje sa Sanelom, koji su gledalci sa mog, to jest Triči Raja kanala, pomogli da joj se napravi bunar. Sanela nije imala vodu, a ima dosta ovih, što bi se reklo, domaćih životinja. Od toga je živi, radi u šumi, izvlači drva s konjima. Tako da joj je bila voda neophodna, a dole niže, jedno 400 metara odavde se nalazi kuća i dole su bili nemogući uslovi da joj se napravi bunar jer je njena kuća faktički na stijenama. Tako da smo mi došli u ovu šumu ovdje, ovdje sam ja locirao vodu i tu je iskopan bunar. Nijedna mašina nije mogla doći, tako da se pristupilo ručnom kopanju. Znači, saustite ovo ovdje, ako bude kakvi površinski voda, da samo proleti dole, jel tako? Da. Da ne ulazi u bunar. Upravo tako. Beton je znači sve okolo. Dobro se to radi. Potežak poklopac, trebalo je tu napraviti onaj drugačiji poklopac. Mašala, voda gotov do vrha je. Još. Znači, koliko je tu? Nije ni metar od vrha. 3,5 cijevi. Jel 3,5 cijevi vode imali 3,5 do vrha? 3,5 do vrha, jel? 3,5 cijevi stavljene. U zemlji, jel? Ja. Znači imaš najmanje 2,5 cijevi vodi. Dvije. Nije ti nestajalo vodi. Nije. Djeluje mi ko čista voda da je. Jest. Jel pijete? Ne pijem još uvijek dok ne odnesem Ne, dok na ne na analizu. ispitivanje. Aha. Dok ne odnesem na analizu, Isto ništa. ubacivao kreča šta? Ubaci kreča u grudvama, znaš, pa izvati jedno Ja. 15 dana neko stoji. Dobro. Pa jedno možeš 2 kile. Hoćemo li ja i ti moći ovo vratiti? No je šta će? Ima da kičma. Ne smijemo se sramoti pred gledalcima da mi ne možemo ponijeti. Jer ovo uklopilo dobro. Jest. Ja mislim da jest. Klopilo. Opet je neko gume bacu. Samo nek nema smeća oko nje. Jo.
Da je bilo staviti od ozgu, ali to je taj poklopac. Pa dobro, nema veze, ajde može i ovaj. Stavljaju se sad metalni od ozgu. Pa dobro, ajde nismo taj. Baš mi je drago što ima vode. Nadam se da ćete imati kad bude plus 40 stepeni. Ovoliko isto. Jeste ga i kako ispražnjavali? Niste čitavog? Nisam nikad ni obraćala pažnju koliko ima do sad. Nije znači nestajalo, ništa niste štedili, jel da? Nije nestajalo ništa. Prale se haljine normalno sve. Eto tako. Super. Pa šta je sad Sanela dole sa štalom? Nisi još rado počeli. Imaš neki kao elemenata, ali blokova, jel? A imam ja blokove, imam ja sve što treba, ono Bajru džamija što mi je dao na veresiju pa da otplaćujem kad mogu tako to, ali... Znači Opet sad je ponavljam. potrebna muška snaga, još nešto materijala. Majstori traže po 100 maraka. Čekaj, ja sam tebi rekao, ima, ako bude ispoštovo riječ, jedan mi se majstor javio, kaže da će raditi, što bi se reklo uhaj, pa ćemo vidjeti da li će biti od riječi. Nećemo spominjati još ime. Hvala. Kad ja vidim, imamo ja, što u ovoj torbici ovdje. Znači, Petar i Manda Petrušić za Sanelnu štalu iz Austrije 120 evrića. Hvala vam da ste mi živi i zdravi. I evo, drago mi je da su mi ostavili ovdje i broj telefona da mogu Tu i sam ja ja da se ostavio, eto da zahvalim. se i ti javiš, da se zahvališ. Hvala vam puno da ste živi i zdravi i svima i ostalima i onima prije koji su mi pomogli za ovu vodu. Ne mogu ja biti, ba da ne zaplačem, ja to od dragosti, to su moje suze radosnice, briga me što oni pričaju neko ovako, neko onako, ne zanimaju me komentari nikakvi. Drago mi je za ovaj bunar što imamo, što ste nam omogućili da moramo za stoku i za nas, za kuću. Da se ne patimo, da više ne fuknjarim ko što sam fuknjarila kanistera, burad, šta ja znam. Sad je već sve puno lakše, zahvaljujući vama dobrom narodu i svima vama, nije bitno koje vjere i koje nacije, svi ste bili tu uz mene i svi ste mi pomogli. Hvala vam puno da ste mi živi i zdravi puno godina. I hvala Ibrahimi, Nedžadu. I sad, Sanela, Čekaj Ričiju, Anesu, Suadu i svima ostalima. ma dug je spisak sad kad se zapaljivali. Pa ne mogu se sad, halali ona, nešto mi se zamanta. I sad Sanela ima jedno specijalno iznenađenje. A, kako? Specijalno. Ne možeš nikad pogoditi kako je sad specijalno iznenađenje u torbi. U torbi. U ovoj torbici, ovo je moje od kamere, ja ubacio Nećeš ovdje. izvući kakvog majstora iz nje za šta? Šta bi to moglo biti? Ne znam, vjerujem. Ajde, pa pravo da ti kažem, ne znam ni ja. Iznenađenje je u koverti. A sad šta piše u koverti? Kaže ovako, od Filipa Zilića iz Švicarske. Pazi, Švicarski, jel da nam je otići u Švicarsku malo, jel ne? Ma nisam Bilo ova. vrnula dalje ni od Bosne. Znam si u Švicarsku, ja sam čuo da je dobro tamo u Švicarskoj. Pa jes, možda. Znaš kad je onaj Čoban Sinan u mom filmu rekao da više voli biti čoban nego direktor gimnazije u Švicarskoj. Jes, tačno. I ja više volim baratati s konjima i sa ovcama i s kravom nego otići bilo gdje u inostranstvo. Svaka čast svakom, ali meni u Bosni sam najsigurniji. Piše ovdje Sanela, evo šta piše, od Filipa Zilića iz Švicarske za Sanelu iznenađenje. Hajde otvori da im kako iznenađenje, šta bi to moglo biti. Nadam se da nije ljubavno pismo, sad ostalo šta god da bude. Šta piše nešto, ja? Šta piše to da vidim? Za Sanelu 300 eura da napravi sebi zube i da bude još ljepša. Ja. Filipe, Filip nije zasijeno poslu, Filip hvala ti zaznube mnogo poslu. da si mi živ i zdrav. Puno godina, a ovaj zub vidi ko taravice volan, ko raspored časova. Hvala ti puno da si mi živ, zdrav, puno Aman, on godina. navija da se ti udaš što prije, Sanela. Kojaka crna udaja? Bog mi ima neki ponuda iz Amerike, ja moram da kada smo otići neke ponude za tebe ima iz onu konu, ja sad ne smijem ni pričat gledovcima šta će tu sve biti. A ko će bola mene troje djece, dvoje djece Ne znam, bolesno, ma kako? neki frajer hoće da dođe sad na proljeće izgleda u posjetu, morat ću otići kod Kasma da vidim šta je u pitanju.
Ohoho. Ili ću praviti emisiju uživo da mi Reci vidimo. Kasime, ako budeš ovaj video gledao, ovako ću te Kasime, ovako samlje, poslaću te Selmi samljivenog. Uglavnom, Filip Zilić, Hvala mu. iz prostog razloga za mnogi gledalce koji ne znaju, s duhovne strane, kad osoba ima lijepe zube, tad privlači materijalno, to jest bogatstvo u svoj život drugim. I tako da je to znači nagrada nije od 300 evrića. Nagrada za čitav život. Filip kaže da ćeš ti kad napraviš zube sama još više zarađivati, imati još više novca Ko Bog da. za sebe i sreće, kaže, u ljubavi isto. Nije sam novac u pitanju, kaže. Ja sam ti to u baksu, znam ti ja sreće u tom. Kaže Filip, kad staviš zube samo da namigneš, kaže, svaki će biti tvoj. Ja šta da sam ja zgodna, pa haj možda bi i bili, a ovako ni ne trudim se, vjeruj mi. Sanela, ja sljedeći put kad dođem uču da su zubi stavljeni. Ništa, Da se nasmiješ sa zubima. Kupće, a makar nešto djeca kupuju. Ništa. Se. Ja mislim da se mogu lijepi zubi napraviti za to novca. Mogu. Oni malo bolji, nemoj one što se rekla baš... 500 maraka, jesu, baš Alica je pravio zube. Ko je pravio? Alica, Aha. moj komšija. Imaš znači već zubara gdje ćeš otići. Pa ima tu gdje Alica i njegova supruga razvija, oni su radili tu zube i znam tako da je to 500 maraka kod tog čovjeka. Baš su njegovi izašli 500, valjda neće ni moji biti skuplji. I gore i dole, jel? Pa i gornju i donju vilicu je radio. Već super. Moramo otići povat ove škrbina, znači da bi mogla Pa ja treba povat pa onda vidjeti koliko treba čekati da raste. Jedno mjesec, dva pretpostavljam. Jeste, tako i on čekao 2 mjeseca pa onda. Tako da Filipe, dragi, ti ćeš se načekati do mojih zuba. Ništa, znači moramo opet doći snimiti za 2 mjeseca Sanel sa zubima. Ako Bog da. Hvala vam svima od srca, a ovo Riči, nisam se nadala, ti mene uvijek iznenadiš. Ti znaš da ja volim iznenađivati ovako na ovaj način. Znaš šta, Riči, iskreno da ti kažem nešto što jest, meni je ovo sad svaka marka što kažu dobro došla i za štalu i za, eto, sad ovo što je za štalu, Vidi, 120 eura. znači Filip izvadi ili ima 120, da opet ti izvadi, jesi izvadila to koliko ima da ljudi vide da sam ti dao koliko su poslali, 120 eura. Aman, Riči. I 300 eura tamo od Filipa. Vidi nešto, Filip je u prvi mah mislio da te pare budu, što bi se rekli, namijenjene za štalu. Međutim, kad smo skontali, tebi od štale su potrebni zubi. Jer ti kad budeš imala zube, ti ćeš privući novac u svoj život sa svojim osmijehom, sa svojim šarmom, a možda dođe i... Ja jedino onu kobilu mogu da šarmiram, Gavrana do Nemoj tako, već se neki javljali da su zainteresovani. Samo o tom potom, to nek bude u nastavku, u sljedećem filmu. Ja ne smijem sve odat sad. Biće još iznenađenja. Pa ti tačno opet snimaš sapunicu sa mnom. Opet će biti iznenađenja, ja mislim drugačije vrste. Još samo da sam ljepša, dotjerana, zubi će da imam. Kako je Kasim rekao? Ko je Smeraldu broj 2. Kako je Kasim rekao? Da ti stavi zube i malo da te obuče i bila bi... Jeste, vid mene, ja isijena, gleda. A šta ću ja, vid? Borim se koliko mogu, pa šta ću, Bože mili. Sa mnom problemu. Pa šta ćeš kad je tako bilo? Ne možeš ti sad, moramo gledalcima reći šta je bilo. Pa reći odmah tražim ko što ja Ma ne tražiš ti šta, ja te pitam. Vidim nema pred dvorištem dole traktora, zato ti pitam. Šta je bilo s traktorom? A nema, kad smo išli ovdje u doznaku na Oblivor, iskočio iz brzine, sumbao se napola. Čitav se raspao. Pa lijepo, iskočio iz brzine i izbrdo. Bilo je izlijetanja iz njega, bježi, spašavaj glavu od traktora. A koliko vas je bilo na traktoru? Bio s prikolicom? Bio je s prikolicom. Bila prikolica i tu gore na ovom vrhvatu, tu gore baš poviša. Jo? Iskočio iz brzine. Nema, sav se Pa šta, skotrljio se traktor, znači? Jeste. Pa dobro, niko ništa nije bio. Nije, hvala Bogu, sa mnom uvijek neki belaja, ja nikad rat u životu.
Jedni mi kažu, man se ti konja, krava i ovaca, nađi drugi posao. Ja svaki put kad dođem neka što se reklo zgoda, nezgoda, ja. Pa šta će, ima to na mom Facebooku tamo. Kako se stumbalo i da nema od traktora ništa. O Bože drag. Pa ne od njega ništa Snimala znaš. sam baš, nema, ne isplati se praviti skupo. Znači na konjima. Onaj Konji su ostali i to je to. Vladimirac, jest. Vladimirac bio 74. godište. He, zamisli, stariji od meni, godinu. Koji si ti godište Sanela? 75. 75. Jest. Pa dobro Sanela, ima vremena, ima, eto, nije kasno, nikad nije kasno. Ja, Riči, nemoj Boga. Nemoj me i ti. Ja sam dobio informaciju da ima jedan u Ameriku hoće da te vodi, pa sad ti razmisli dok čovjek ne dođe iz Amerike. Kaže, uskoro dolazi. Neka on dođe da mi popijemo kafu, nako da se ispričam. Pa sad nešto, zato moraš zube srijeti. Zato je Zilić požurio, kaže, nek se Sanela sredi da je tip top kad dođe taj neki. Neka. Neka. Znaš šta ću ja uraditi? Obući ja na sebe i neka radno, ja suknicu i sve zašto. Iglo mi konce. Da on mene zaobiđe. Sanela, ja odo sad, znači, ako Bog da za 1, 2, 3 mjeseca, ako Bog da dolazim, da vidimo kako se sredila. Zubi će samo da snimiš. Da vidimo kako se sredila. Eto, ja odo. Sretno i hvala svima. I u moje ime još jednom se zahvaljujem svim gledalcima koji su učestvovali u svim ovim akcijama za Sanelu. Hvala vam svima još jednom i od mene. Velika puta za vas sviju. Oda i ja onda. Vidimo se.